spašavanju. Jedan sam od instruktora koji je vodio u ovom dva dana. Danas ćemo pokažemo jedan dio segmenta koji smo pošli do na dan ovoj poklasnoj vježbi. Ja ću biti neki ko će vas voditi, ko će vam pričati šta radimo, kakva situacija i da smo prilagodili ovaj scenarij, dakle stvarno situaciju kako bi koji gledali slučaju poplava, spašavanje na vodi, upotrebu čamaca. Bi vidio da šta je da li unesrećen ima neke povrede, vidljive traume u predjelu glave. Vidite, dva spasioca su ušli u vodu, prihvataju ga, čuli ste glasovnu poruku kontakt, to je za ostale članove tima da je ostvaren kontakt sa žrtvom, da su ga prihvatili i sad pripremaju da ga izvuku na čamac.